Ono drugo što sam teo jeste da prokomentarišemo onaj penis onog TikTokera, nećemo da imenujemo da se ne bi to širilo, ali ja ću da mu pružim podršku jer ima stvarno dobar kurac. Zašto ti mnogo o muškim polnim organima voliš da pričaš i da A to je zagrebaš? dokaz da ne sumnjam u svojoj seksualnosti, nemam problem da pričam o tome zato što ono sam samo uveren u svoju seksualnost. Znam da ono kad tebe dohvatim da Dobro, te dobro, da razumijem. razumeš, razumeš? Sve razumijem. Da, i kad me dotakneš, ja kao da me meduza pogledala, u kamen se pretvaramo, razumeš, Da. full se. Tako da, znaš, ono, nemam problem da pričam o tome. E, sad! Ali nisam u fokusu zbog tebe, šta si ušao u tu kameru? Dobro, pa dobro, onako nisi nešto Ajde, danas jesi. lepo, šalaj, a ne prihvataš fore. E, Anja, ne trepće da gleda sliku, da li želi da propusti trenutak, pa pričaš A samo ja ti ne ja mogu posle. sama da uđem, dajde. Opa! Ja ću njemu biti posle ovog live. Ali da, šta sam teo? Da, gledajte ovako. Znači, u moje iskreno mišljenje o toj situaciji. Znači, on je glup što se tako snimio, A mi? jer ja kad sam u svoje vreme slikao kurac, fora da ga slikaš tako da se ne zna gde si, šta si i da je tvoj. Znači, ne smiješ ti da se vidiš, pozadina treba da bude neutralna, zato što, znači, bukvalno bude zid. Beo zid, zato što svuda ima beli zid i neko kaže, a vidi, on mi Dobro, posao... nisi to baš poštovao što pričaš. Za tebe nisam. A tebe se nisam plašio, jebote. Postavile su neke promiskuitetne, ono, koje, znaš. E, i fora je da bude, kako zove, ravna površina, bleda, da možda kažeš, ako neko objavi, to je za javne ličnosti, mislim i za normalne, i za vas obične koji niste javne ličnosti, pazite se, koristite ova moja pravila, možete vam koristiti jednom trenutku. Znači, treba pozadina da bude zid, vrata, nešto jednobojno, da se ne vide nikakve ivice, i onda kad neko kaže, a vidi, oni posao kurac, ti kažeš, šta se ti posao kurac, budalo, pa ovo možeš s interneta da skineš, bre, viš da ovo je generična, slika kao za pacu, što je, slučaj, ovo, treba budete u zonu, vidi, bre, kako slika tebra, pa to si mogao s interneta da skineš, ono, šta kao ono, ne možeš da dokažeš da sam ja burac, bukvalno koja glupost, era. Pa šta ja mogu kažem, a vidi ovo je muđin kurac, razumeš ono, to je taj fazon. Tako da nikad ne treba svoju facu da prikažeš, kako zove na tim slikama, a pogotovo ne da se snimaš, da stenješ, da, znaš ono, nikako te stvari, a smatram da je debilno što ljudi ono uzmu i šeruju te stvari, to je baš bez veze, razumeš, zato što ja sam imao situaciju kada je Jumanji okačio moju golu sliku. Pa se tu ništa ne vidi. Vidi se kurac do pola. Do pola, ali totalno, mislim... I onda ja mogu kažem, znaš koliko on još ide napred? Ne, on Znaš kaže ti koliko? nije ništa strašno. Pa nije strašno, lopo je gola slika, brate, baš je neprijatno, ja gola Dobro, neš neprijatno, gledao. slažem Ljudi, se. googlite baka prase gola slika. Baka prase gola slika, jel im Da, ali se izlazi na Google? ništa ne vidi, bukvalno. Ne, evo. Da vidim. Blurovano, ovo je blurovano. Pa ništa se ne vidi. Evo vidiš, ovdje sam stavio Jumanjiju u glavu. Da. Ček. Evo je. A blurovana. Ova? Ne, ovdje su mi samo sise. Nema jebote, gdje mi je gola slika čovječ? Osvanula bakina gola... A ovo je Republika Ose Medija, ovo nije ništa tačno. U svakom slučaju, ovo mogu pokažem, tako je blurovo, ne vidi se ništa ovde. Op! Uj, savršeno sam ovde, vidi. Ovo je moja slika koja je izašla pre 2017. godine, kad sam bio u drami sa Jumanjijem, on je ono bio toliko očajan da je odlučio da ovu sliku objavi javno. I to ne da je objavi javno, nego da je okači na sajt, okačio je na svoj Instagram, on je na post svoj, na feed, okačio moju golu sliku, Bože, znaš. šta to je? I opiši Bogdan Ilić nudes. Polako. Tako da, da, nisam ispoštovao nijedno pravilo. Ovo dok sam bio zelen. Pogledajte datum. 2016. 21.7. Znači, 2016. Znaš kada je ovo bilo prema što sam snimao za YouTube. Nego sam slučajno poslao nekoj ribi. I one, Slučajno. slučajno što sam ono imao neku ribu koju sam čuvite, ja sam njoj, a, ja sam, a Snapchat nikad nisam koristio. I ne umem da Dobro. koristim Snapchat. I telefon mi je bio A čekaj, kršinom i umjesto to zabagao. nekoj da pošalješ, ti si nekoj drugoj slučajno Tako je, jer mi je poslao. zabagao telefon, ja poslao i nisam skonto, nisam vidio da se vidi kad skrinuje. I ta random riba skrinovala. Ne znam ni ko je. I godinu dana, nije godinu dana, jeste godinu dana posle, Au. neko mi posle LOL igre
LOL igre, završili LOL game i na kraju LOL game-a neko mi pošalje link Buraz, ono kao moj golez lik. Zamisli, u LOL-u, u igrici. Ja se frapirao. E, znači gledajte ovo, znači ovo su sve, čekaj da mogu linki na new tab, da vidim da... E, E, ovo je bomba, tebra, ovo se sve vidi što treba se vidi. E, sad ću vam pokažem. Znači ovako, ja želim da, vam da vas naučim da ne pravite greške kao što sam ja. Inače, ovo je objavio, znaš ko je ovu sliku, kako se zove, šerovao? Slušaj, sad ću da ga, brate, ja objavim, brate. Kako se zove ona Med pesma? Ovaj lik je ladnjaka moju sliku proširio i kako se zove, ucjenjivao me mojom golom slikom, ja sam njega molio Buraz da ono ne šeruje to. Zamisli kakav mali debil, brate. Mislim, valjde on. Jevi ga, šanjice, jeste on 100%, brate, sećam se kao da je juče bilo. Jer je baš mala jajera bio lik. E, i, šta sam teo? Znači, pogledaj telefon. Znači, ono neki telefon, ono uga buga telefon, razumeš, ono, pa klenac. Da, i ako se bude nešto mangupirao, mali ima da mu nabijem ovaj kurac, kako zove, koji se vidi na slici. Znači, si tražiš kurac od Vanimija na Google i vidiš sve pičkice. A čekaj, ne, pusti to. Znači, pogledajte što sam ja ovdje uradio. Čak sam 10 sekundi sam stavio da bude tajmer. Vidiš, ovdje 10, to je da tajmer, jest? Ne. Što je, nisi slala, kao nisi gledala, a? Dobro. A, uzak su 10 sekundi, mislim da ovdje je tajmer, nisam siguran. Ovdje je neka grupa. I sad sam ja ovdje napisao, ej, znaš zašto sam bio ono, znaš, igrao sa Lotus. Nije to tvoja grupa, to je grupa. Ne, taj neko je screenovao. I vidite, izgledao sam dobro, imao sam pločice, rame, bio sam mršavko, ali sam izgledao dobro, razumeš? Kosa, kriminal, ono, baš ono neprijatno, vrlo. Ovo je moje kupatilo. Vi koji ste gledali klipove, razumete, i ove moje stare, znate da su ovo moje pločice, da je ovo moje kupatilo. E sad! Znači, pogledajte sve greške. Pozadina nije neutralna. Već se vidi tačno gdje si, možeš da pogledaš bilo koji moj klip iz gajbe i vidit ćeš da je ovo moja pozadina mog kupatila. Užas! Znači, prvi dokaz da je moj kurac. Drugi dokaz. Baka prasetova faca, ono, ne možeš da omašiš bura, znači ovo može bude Photoshop, kako se zove, a baš teško, razumeš, to je baš dobar Photoshop onda, razumeš. Telefon, kriminal, ali valjda, znači, također, vidi se telefon, nikad ne treba telefon da se vidi, zato što onda ljudi mogu kažu, pa ti... sad ću vidjeti treba napravo. Teddy, napravo! Eto, vidiš šta radi, ovo mene ometa svaki put tako kad ja lagam. Razumeš? Ne mogu da pričam o kurcu ko čovek jebote. E. Kjeva i Čale, šta su ti rekli? Ne znaju, Buras, pa nisam njima poslao svoju kitu jebote, si bolestan. Kakav retar, šta priča. E, a ti si zbog te slike dobio 200k sabova. Nije bre, nego što sam ređao. E, znači šta sam teo dalje? Telefon. Znači ako vam se vidi telefon na slici kurca, mogu da vas prepoznaju po telefonu. Kaže, pa jesi ti, brate, čak i da je Photoshop, kaže, pa jesi ti, brate, nosiš iPhone 14 Pro 256 GB. A dobra, i telefon više manje, joj, svi imaju. Ali ovo su sve dokazi. Pa znam. Ko ima ovaj telefon? Ko je ovo telefon? Nima niko, ali znam i sad se slikaš s tim iPhone-om, 90% ljudi ima taj telefon. Misliš da svako ima iPhone 14 Pro 256 GB? Pa ne, ali imaju masovno ljudi, nije neki... Okej da imaš neku specifičnu masku na telefonu. Tipa Xiaomi. Ne, ajde da imaš masku. Da ima neke šare... Kupite Xiaomi ako hoćete da slikate kurac. Razumiješ, pa kao po tome, ali sad telefon ko telefon... Ne, ali opet, znači čekaj, ti njima govoriš da treba da... Galaxy S4. Ja govorim da uopšte ne... Samsung Galaxy S4, tako je ovo mi je dao drugar. I zbog drugara koji mi je pogledao telefon, ja slikao kurac. Zamisli, da mi nije... A još ko je? Onaj drugar iz Gardena. Aha. Čite Ritana. Da, znam. E, kako zove? U svakom slučaju, da. Znači, gledaj ovo. Telefon, faca, pozadina, telo mi se vidi, znači možeš po telu da prepoznaš da sam ja, jer ja ono kačem svoje slike jer sam ono seksi, priča, razumeš, ono slike bez majice na Instagram i to. I dole kurec. Sad ne vidi se full, znači ovdje se dole vidi kita, zablurovano je, vidi se pola. E sad, meni baš nije bilo prijatno kad su mi ljudi vidi trbušnjake, gledaj sad buraz, pa klenac. Dobro, i sad imam trbušnjake, evo te.
ne, nego imaš krofne. Ću ti bre ti. Vi ste samo zbog para. A kako zove, sa mnom je jako imam krofne na stomaku. I love you. E, i šta sam teo dalje? I da, znači, kad je moja gola slika izašla, brate, ja se nisam osjećao prijatno uopšte, brate, nije mi bilo sve jedno, razumeš? Ono, što ako se to proširi, ovo, ono, i onda se ja bio u fazonu, ma te bra, realno, boli me kure što mi izašla gola slika, razumeš, dobro izgledam, imam dobar kurac, nemam čega se stidim, razumeš? I onda sam taj moj kurac pretvorio u sprdnju i stavio sam glavu Jumanjija na svoju karu. Ali ne mogu sjetiti kad je to bilo, mislim da je to Private Online, moram da ga nađem, za sutra ću ga nađem. Ja sam Jumanjiju glavu stavio na moju kitu gdje on zino, i stavio sam je preko kurca. Rekao sam, ovo je prava slika, ovo je Photoshop. E, tako da, moja poruka je, nemojte da šerujete ono gole slike javnih ličnosti ako se pojave, zato što je jadno, jer zamislite da neko to radi vama ili vašem drugaru ili vašoj sestri ili vašoj šta god, znači ružno je, pojednostavno je ružno, ne samo javnih ličnosti nego bilo koje, meni su najjadniji likovi koji ono, kada raskinu sa ribom ili nešto, okače kako im ona puši kurec ili okače njene gole slike, meni je to ono najjadnija stvar, znači on kao lika ostavi riba i ono na Pornhub okači kako mu ona pušila kurec. To je, ne može jadnije od toga, jebote. Šta, kao kažu ljudi kao, pa što se snimala slikala? Po tebra, jebote, ono, veruješ svom partneru, ložite to, zanimljivo je snimati se, slikati se, šta god, tebra. Koji god da je razlog, nije tvoja stvar, tera da ti ocenjaš da li je okej ili ne, da ti to šeruješ i šalješ. Bez veze, meni je to ružno, iskreno. Meni je to iskreno prejedno i preružno. Ali jebi ga svakom svoje, tako da ovo, zato želim da kažem, da počnem poruku da ono, pustite dečka, jebi ga, desilo mu se, to se desi ono kad krene popularnost, imaš, krenuo je da trenira, krenuo je ono da izgleda pristojno vrlo od treninga, htio je se pohvali da pokaže svoje telo, vamo tamo, znaš, nekoj ribi, a ta neka debilka, brate, slikala i poslala, brate, baš bez veze, razumiješ, on je glup što je slikao celog sebe, ja sam slikao celog sebe dok nisam naučio. Ali, brate, slika celog sebe, kako se snima, oči užas, brate, mnogo glupo s njegove strane, ali mnogo jadno sa strane te ribe i zato što sigurno nije njoj poslao tebra i ona bila u fazonu, jao seljačina, poslao mi kako drža kurac, nego ona njemu slala gole slike, bukvalno pisala mu, jedva čekao ti pušim kurac vamo tamo, on se napalio, znate, kad se napalite, ne razmišljate svojom glavom i bab pošalje taj video. Brate, i ona, zavisi koja u tom trenutku kao je sačela njega da sjebim i screen recorduje. Pa to je, brate, jadno da jadnije ne može biti, brate. To je baš, lik je streamovao na gay sajtu, a to je radio. Ozbiljno? Nije. Nema šanse. Nema šanse. Čekaj, šta imaju na tim porno stranicama kao da streamuju? Kao mater, onda je AI. Neko je AI napravio da je njegova faca. Nema šanse da li streamuje na gay sajtu. Ne vjerujem ja da bi to... Ja te bra krenuo da ga branim. Nema šanse te bra. Ne, nemoguće da bi to ono javna ličnost uradio. Ne može, da je javna ličnost lika. Nema šanse da to radi, brate. Nema sile. Njegov krevet i slika iza. Nemoj. A čekaj, a nije moguće da je neko screen recordovao i pustio live na gay sajtu da bude kao da je on? Jel mislite da to nije moguće? Nema šanse, ljudi, nemojte se zavaravate. Nema šanse. Znači, ljudi, neko mu je screen recordovao i pustio live prenos, brate, tog videa, brate. Daj, ne budite brani buljaša. Tera, bio on peder ili ne? Bio šta god ili ne, ne menja činjenicu da su, brate, ljudi prejadni da na tome skupljaju lajkove i da ne znam šta, kao kao ja sam cool što sam šerovao nečiji goli snimak ili videotera. Ma jad, nije, ne može biti od toga, burad. On je snimao, ne može, nema šansi, burad. Pa Šarki prvi deli to, ja sam njemu privatno napisao te, brate, da je prejadno to što radi, brate. Meni je to glupo, brate, iskreno. Loše kvalitet na video, loše kvalitet na video, vjerojatno jeste screen record. Eto, pametan čovjek, brate. Tera, čekaj, lik ima iPhone, najnoviji, live-uje u 360 piksela, brate,
kako drka, daj nemoj me zajebati, nema šanse da je to, brad. Ne verujem, ja iskreno ne verujem. Piše Belgrade, Serbia, Gender Mail i to kao live i to sve neki sajt, ali te bra, hoćete da kažete da lupa sad moja slika, ova gola, ova ovde, ova moja slika, završi, neko je okači na Tinder i predstavlja se kao ja, vi ćete da kažete, aj vidi baka prasi stavio svoju golu sliku na Tinder. Razumeš? Baš je ono bzvz. Stavili su vam facu, samo to je... E, moguće da je AI. A da se to stvarno... Može, pa zato što znaš da na TikToku dođe stave da Elon Musk priča nešto, Logan Paul pričaju nešto ono i izgleda skroz realno, ne možeš da ne poveraš, ono. I skroz je moguće da je neko stavio njegovu facu. Opet ja kažem. Druženi na Omegle nije 4K videokamera. Jeste ako je ova. Ja koristim ovu kameru, brate. Moj kvalitet na Omegle je 4K, bato. Vrišti, puca. Ne verujem, ne verujem. Zanimljivo, to ja volim okurčaje, da. Ne znam, ne znam. Ja iskreno mislim da nije, zato što je pod jedan javna ličnost, pod dva... Pa to je to, javna ličnost pod dva, šta može da dobije od toga? Šta dobije pare što drka kurac, brate? Mislim, baš je malo Slom Jones. Ne bi onda snimao javno. Jer bi se to saznalo kad tad. Ja, ruže, baš nemojte sprediti sa mojom kitom, a ti, druže, nema koga nisi podsmevao. A jesam ikada za tako nešto, jesam ikada tako nešto radio. Ma neka budala, brate. Damir Bobić, mislim, vidiš se da je neki, ono, retard, brate. Šark je rekao da je njegov drug isto snimio. Pa njegov drug je peder, brate, što snima to i gleda. Znaš si ono, znaš si kao, ti pričaš, ja, kaka, vidi ga ovaj debil, a gledaš lika kako drka kurac, ono, koliko minuta i screen rekorduješ. Koliko je to gej, burez. Pa više si ti gej koji si odgledao ceo snimak kako neko drka kurac, nego on te bra što šta god da radi, burez. Ne, ja se zajebaš, burez. Pa čekaj, kao, ti gledaš i kao pokazuješ sa drugarom, kao, e, vidi kako ovaj drka kurac. Ti kao, vado jaja, te bra, koje drkanje kurca, ono. Šta pričate, burez. Javio se Pankela sam. Da. Zašto li da ti braniš a geje? Ajde, imam nešto da ti kažem. Ne, ja branim, kako se zove, ja branim njega samo zato što ono znam kako je to i bez veze koliko su ljudi ono postali. Bili su već ono zavidni i bolesni, sad su next level zavidni i bolesni da kače takve stvari.